Obrazovanje. A što se obrazovanja tiče, pa ja na Pirot gledam kao grad gde je možda to opšte obrazovanje u redu. Ali Pirot je mali grad. To nije univerzitetski grad. I šta se događa? Deca završe osnovnu, srednju školu, odu iz Pirota, upišu fakultet i ne vrate se više. Ja mislim da je to problem našeg grada. Postoji jedan problem koji sam skrenuo prošlu pažnju, a to je plan upisa. Ponovo decentralizacija. Ministarstvo obrazovanja i privrede gore treba da oslušnu šta je potrebno, kakve kadrove naše škole ovde treba proizvode. Ove tekstilne fabrike sad traže, nemamo tekstilcu. U mlekari nemamo mlekare. Više se ne zna kakva deca izlaze i gde mogu da se zaposle. Pa eto, Pirot, baš što se obrazovanja tiče i mlekarske škole, smo pričali malo prije o mleku i o obrazovanju. Ja se sećam, moja čerka je završila mlekarsku školu, da je u to vreme, da su deca dolazila iz Šapca, iz Renjanina i da je ta naša mlekara bila na glasu. Akademija za mleko, rekao je Zoran Đinđić, će se sećaš? Jest. Onda, evo sad kad sam isto čula taj podatak što se tehničke škole tiče, da nije popunjen broj učenika, da nema interesovanje, pa onda treba da se zapitamo, a zašto je to tako? Zašto se sve to događa? Idemo dalje, zdravstvo. To je posebna priča. Ja, eto, nisam imala priliku da ležim u našu opštu bolnicu. Ne sećam se, odlazila sam samo u posetu. Mislim, ja sam staroplaninka, zdrava sam pa ne idem. Ali slušajući svoje prijateljice koje su tamo bile i šta su sve doživele, ja mislim da je to sramota. Tako da ja vrlo, vrlo loše mišljenje imam o zdravstvu ovde u Pirotu. Lekari nam odlaze, na ginekologiji nemamo lekare. Jeste, naše porodilje idu u Niš da bi se porodile. Pa to, šta mogu drugačije da kažem nego da je sramota za ovaj grad. Ko je od lekara došao ovde, nema interesovanja. Čula sam da postoji neka privatna bolnica. I da čovek koji vodi tu bolnicu je zainteresovan da dovodi stručnjake koji nisu odavde iz Pirota. A zašto tako lep objekat? Sećam se, mislim onda, ja se sećam stare bolnice. I koliko su se ljudi radovali kad je napravljena nova bolnica, koja je za mene bila kao hotelski smeštaj. A sad čujem vremaju jastuke u bolnici. Pomenite rekao. Isto godinama i jedan isti direktor. A zašto se to tako radi? Mora sve, mislim, ta smena mora da postoji. Moramo da nađemo drugi način, a uvek, koji je problem? Pa ljudi su problem. Oni koji vode tu ustanovu. Infrastruktura, generalno naša, gasovod se radi i železnica. Izabirio svega ponešto. Pa ja bi prvo o železnici. Ali bi isto tebe nešto pitala da li je ova ministarka za zaštitu životne sredine ponovo došla i obišla Pirot nakon onoga što se nama dogodilo. Nismo se videli. I znam da je bila vrlo neprijatna situacija sa njom. I eto, možemo da vidimo koliko su ti ministri bahati. Kako ja to drugačije da kažem? Vesić je rekao da će u avgustu početi da se radi. Evo ga u oktobru, samo što nije. Put železnica od Niša do granice. Ja... A znamo šta nam se sve događa. I nemamo vozove, i nemamo transport takav. Svi znamo u kakvom je stanju naša železnica. Ali to što se nama dogodilo onda, to je samo u celoj nesreći sreće da se to dogodilo van Pirota.
Tako da ja koliko se sećam i u Skupštini sam pričala o tome, jer je od mnogih poslanika opozicije baš tražili su da se o tome kaže koja reč, ali nije trebalo samo da se završi na tome, pa eto, mi smo to ispoštovali, mi smo nešto rekli, nego je trebalo preduzeti i uraditi. Verujem da su i dan danas pruge u istom stanju kao što su i bile, ali pošto ja kad idem do Temske, nekad zastanem da prođe voz, pa onda izbrojim te vagone, ima ih preko 30 i više. Gasovod, što je dobra stvar, infrastruktura? Pa jeste dobra stvar, ali ja mislim da ovde ljudi nisu u situaciji da sve te troškove podnesu, jer ipak smo mi na jedan način siromašan kraj.